a prema svetskim studijama čak 30% dvogodišnjaka koji govore već su izrekli svoju prvu laž. Kako deca lažu i od koje godine nam se javlja potreba da nešto sakrivamo? Da li umete da prepoznate kada dete manipuliše vašim emocijama? O ovoj temi razgovaram sa Mirom Stojanović, geštalt psihoterapeutom i dečijim psihologom. Dobro nam došli. Bolje vas našla, hvala. Zanimljiva studija. Mala deca i laž. Sada kažem, da li su deca u tim godinama, kad govorimo o detetu od dve godine, da li su sposobni da lažu? Pa neka ranije istraživanja o kojima sam ja učila kada sam studirala, bilo je rezultata da deca do treće godine ne lažu svesno. Ono što zbunjuje ljude i što je možda uticalo na rezultat, ovakav rezultat u istraživanju, jeste da je kod male dece ta granica između mašte i doživljaja realnosti veoma bliska samoj realnosti. I u našem doživljaju može da izgleda kao da oni lažu, ali u stvari oni maštaju, skloni su magijskom mišljenju, zaista veruju u svoje zamišljene prijatelje. Prijatelje junake i bajke, tako je, prosto tako u tom periodu. Da li se onda to može podvući pod neki, ja da kažem, kognitivni razvoj deteta? Jeste, kognitivni i emotivni. U stvari, da bismo razumeli zašto deca lažu, što kasnije postaje i svesno u nekim kasnijem periodu razvoja, mi treba da probamo da shvatimo kada deca lažu, koje su to situacije. Dakle, prisutnost roditelja, uključenost u njihov svet, kada bi mogli roditelji da shvate u stvari i da jasno različaju koje su situacije u kojima se javlja laganje kao način ponašanja, to onda pomaže i da shvatimo zašto lažu. E sad, koji je to negde period kada deca svesno lažu? Pa različite psihološke studije govore, u suštini se svi slažemo oko toga da svesno laganje počinje možda onako jasno da se pojavljaju od 8. godine života. To će začuditi opet možda javnost kad mi svi imamo utisak da se u porodici, kada pratimo malo dete, javljaju neke situacije u kojima se jasno vidi neka manipulacija. Tako da negde zvanično razvoje mišljenja, a u stvari sa apstraktnim mišljenjem od 12. godine počinju ozbiljne manipulacije u ponašanju. Sve pre toga može da bude oponašanje modela, razvojno oponašanje. Dakle, ako mama kada se javi na telefon kaže da tata nije tu, a tata je u susednoj sobi, ono što nama izgleda kao svesno laganje može da bude samo oponašanje modela. Tako da je taj razvojni primer i model ponašanja veoma važan. Ako nećemo da deca lažu, pre svega i sami ne treba da ih lažemo. A kada je to povezano recimo sa privlačenjem pažnje? Aha. Dakle, u adolescenciji najčešće iz želje da se dopadnu ili da stvore lažnu sliku. Pa, ajde, sad su te granice malo i pomerene, da kažem, od poznog detinjstva. Pa jeste, pa kažete malo. Ja sam gledala skoro neki videoklip gde je tipa malo jedno dete, da li možda imalo 2-3 godine, kako se ljudi udalje od njega, on krene da plače. Kako oni priđu, on tako stane. Da, neka. Ali to je nesvesna manipulacija. To je ta nesvesna. To je ono što mi kažemo, to je ono što mi u stvari kažemo da razumemo kada dete plače, onda znamo i zašto plače. Dakle, ono traži pažnju, traži prisustvo, traži bliskost. I ono šalje signal, neverbalni, ponašanjem, a izgleda kao čista manipulacija. U stvari, dete ponašanjem izražava potrebu. A kada, recimo, dete laže iz straha zbog autoriteta koji je, ajde, može se pripisati strogoći nekoj? E, to se najčešće vezuje za obrazovanje dece, za uzrast od 7. godine života. Kada dete u strahu od kazne, od reakcije roditeljske na neuspeh, u stvari počinje da konstruiše stvarnost i u stvari stvara sliku o sebi koja je lepša nego što ona realno jeste. Tako da roditelji treba da se uzdrže od nekih ishitrenih afektiranja, reakcije u toj situaciji kada se osete prevareno, da je izigrano njihovo poverenje. Treba da pruže podršku detetu u samoj reakciji na laž o oceni, na primjer, a da kasnije malo sa sobom provere kako se osjećaju, zašto reaguju na način kako reaguju. Jer suština je to da je njihova reakcija verovatno izazvala u stvari laganje. Da ta osuda, neprihvatanje deteta, znači kada dete nije prihvaćeno u kući onako kako jeste, ono će stvarati lažnu sliku jer u jednom trenutku prestaju da budu važni roditelji i porodica kao oni koji prihvataju, vršnjačke grupe dobijaju na značaju i dete podržano u tom obliku ponašanja da stvara lažnu sliku o sebi, kreće i pred vršnjacima onda da laže. Šta je dužnost roditelja?
da omoguće detetu kroz neku aktivnost da se oseti autentično i prihvaćeno onako kako jeste. Neko dete će biti dobro u sportu, neko će biti dobro u pravljenju kolača, neko lepo piše, neko je uspešan u matematici. Dakle, prihvatiti dete i naučiti ga da nađe jednu aktivnost gde se izdvaja od drugih, gde može da prepozna sopstveni kvalitet koji je stvaran, i da nauči da prihvata sebe, da razvije jedno zdravo samopouzdanje kako ne bi imalo potrebu da stvara lažnu sliku. Jer ako se podrži tendencija u stvaranje lažnog samopouzdanja kroz neku imaginarnu sliku, ona može da se pretvori u patologiju. U patologiju. Pričat ćemo sad i o tome, kada je zapravo taj moment za alarm. Ali napravit ćemo jednu kratku pauzu, jer smo pitali naše sugrađane da li znate kada vas dete laže i kako prepoznajete njihove reakcije, pa da pogledamo. Obično je to oboren pogled, pokunjen onako malo da ne govori istinu, to je nešto sigurno. Jel prepoznate odmah ili vam treba malo vremena? Odmah. Odmah ste znali. Dobro mogu da procenim i decu i odrasle po njihovom ponašanju, po njihovom, što kaže, gestikulaciji, da li govori istinu ili ne. Mimika i osjećaj. A jel ste znali kad laže? Prošlo vreme. Pa nekada da, nekada ne. Zavisi. Pa svaka majka zna. Ako obrati pažnju na decu, kada lažu, znači, moja deca su odavno shvatila da ne mogu da me lažu, tako da to je to. Jel to bude neki prepoznatljiv znak u vidu gestikulacije, mimike? Pa nekako se zbune, pa se unervoze, pa ne znaju šta će da kažu, otprilike tako. Neka neverbalna komunikacija, to se oseti, malo se možda trgne ili malo pogleda u stranu, tako da može da se to onako vidi. Jel u većini slučajeva prepoznate ili ponekad umeju da vas nasamare? Pa imam jedno dete, retko laže, tako da da, prepoznam kada još je mali, ima 9 godina, tako da retko. Prvo kada ono što govori odstupa od onog što znamo o njemu, mislim, sasvim logično, od tih fizioloških. Pa naravno, ima specifičnu gestikulaciju ili krije pogled ili širi zenice ili šta već radi. Ponaša se neuobičajeno. Krije pogled, širi zenice. Evo, pa dobro, mislim, u principu, kad smo deca, dešava se vrlo često, slažemo ponekad i tako dalje i dosta tih stvari možemo svesti pod benigno, ali kada postaje maligno, odnosno kada je taj moment za reakciju? Kako to prepoznati? Kako prepoznati? Ova uključenost o kojoj govori ova jedna od žena koja su učestvovala u anketi, ona kaže majka zna. Ako je uključena, ona zna kada je dete laže. Dakle, kada pratimo ponašanje našeg deteta i vidimo da se u reakcijama javljaju neke specifičnosti na koje nismo navikli, koje nisu uobičajene. Dete kreće da se povlači, govori neke bizarne stvari ili predstavlja sliku uopšte poželjnom onakom kako nije. Ako malo zagrebemo, zainteresujemo se, uđemo u sve deteta, proverimo s kim se druži, kako se druži. Ono što je bitno da kažemo, možda da bismo znali kada počinje kriminogeni moment, jeste da ne smemo u razvoju podržavati laganje i manipulaciju. Najčešće to može da se vidi na porodičnim okupljanjima kada se familija ili porodica kao divi detetu koje je uspelo da izmanipuliše ili da slaže. To se nekako privileguje u ponašanju i smatra se da je dete pametno, pa se još i pohvali za to što je slagalo. Ako dete biva podržavano u takvim obrascima ponašanja, takvi obrasci postaju oblik moći i dobijanja onog što nije zasluženo. I onda dete uči da je to... To je svakako usađivanje pogrešnih vrednosti. Tako je. Tako je. Sistem vrednosti, upravo jasna razlika između onog šta je prihvatljivo, šta je u redu činiti i šta nije u redu činiti, jeste u stvari dužnost svakog roditelja da dok se bavi detetom... Da ostvari tu bliskost. I pretpostavljam da su roditelji na velikom testu najviše zapravo tokom puberteta. Jeste. Tada ih treba najviše kontrolisati, ali ih je i najteže kontrolisati na neki način. Dati im slobodu, da imaju taj psihološki prostor intimnosti, ali nekako budnim okom pratiti, biti uključen s kim se dete druži, koje su njegove aktivnosti, u čemu dete uživa, da li su počeli neki obrasci ponašanja, kockanje na internetu ili, ne znam, posećivanje kladionica, to roditelji moraju da isprate. Najčešće se laže oko takvih stvari, gde je dete provelo vreme, s kim je provelo vreme. Naravno, dete neće priznati ako koristi psihoaktivne
supstance, ali na nama je da nađemo način da dođemo do toga. I kako napraviti te balans između toga da držimo kontrolu, ali da to ne bude previše u stvari, ajde da kažemo, otvoreno. Ba da se roditelji služe svakakvim taktikama. Mislim, slušala sam svašta nešto što na neki način ja i podržavam, jer kao majka prvenstveno je prosto za mene mnogo lakše da ja detetu dopustim. Jeste i mi radimo poverenje, a opet s druge strane, ako puštam negde, kad je već u pubertetu, kada hoće da se samostali, kad hoće da se socijalizuje, kad hoće negde da provede vreme, to su neke 12-13 godina, da se, kad kažu roditelji, prerušimo se bukvalno u detektiva, pa pratimo neko vreme dete. Vrlo je važno da se ostavi detetu psihološki prostor. Ne ulaziti u sobu bez kucanja, kao to je možda za našu kulturu, za naš mentalitet neprihvatljivo, ali dete mora imati neki psihološki prostor gde je ono autohtono, gde je taj identitet i integritet može da se oseti, gde je njegov prostor i fizički i psihički. Takođe, ne ulaziti u telefon bez dozvola. Jako je bitno detetu stalno davati povratnu informaciju o tome kako doživljavamo njegove ponašanje. Naprimjer, rečenica ja ti verujem i zaista mislim da radiš to što mi kažeš kao roditelj, imam puno poverenja u tebe, to može detetu da omogući da se ono osjeća viđeno i da će mu teže biti da izda to poverenje roditeljsko. Pa lepo smo, ajde da kažem, dali smo neki zaključak i hvala vam najlepše što ste bili. Da, ta rečenica je jako važna. Gost u 150 minuta, tako je. Hvala vama što ste me pozvali.